Filip Car je iskoristio priliku da razgovara sa Majom Marinković, dok je njegova devojka Dalila Dragojević u prodavnici. Njih dvoje su razgovarali u spavaćoj sobi. "Ti si meni draga," govorio je Car. "Kako ja da ti ne budem draga? Ja sam tebi sve," rekla je Maja. "Ma ja tebi ne mogu da pričam priče, ja tebe znam. Molim te da ne radimo to," govorio je Car. "Ma nemoj meni te priče. Ti nisi fair prema Janjušu koji je lepo govorio prema tebi, a ja nisam," rekla je Maja. "Ma šta mene boli kurac? Ti možeš da radiš šta hoćeš. Filipe, ti nemaš pojma šta radiš i kako," rekla je Maja. "Što ne priznaš da voliš Janjuša?" upitao je Car. "Molim te, budalo, ja te znam u dušu." "Filipe, ne možeš ti sa mnom. Pukao si. Hoćeš da se kladimo u parfem da nećeš uspjeti sa njom," rekla je Maja. "Majo, molim te, ovo mi je bitno," rekao je Car. "Imaš sprdnju od veze. Nemoj da mi bacaš te fore. Molim te, slušaj me. Ti si lep dečko, dobar si frajer. Meni nije jasno da ti ne shvataš da je vaš seks smešan." Dok se složila građa i konstitucija. "Lemure, doći ćeš ti kod svog lemura. Kad tad," smejala se Maja. Komentarišite, šta vi kažete na ovo? Da li je Maja na 12%? Za još novosti bacite subscribe i pozdrav!